Sastao se krizni štab, medicinski deo tradicionalno otišao poražen. Njihovi predlozi nisu usvojeni, niko se zbog toga nije uspravio, niti podneo ostavku. Anu Brnabić zanima pobeda nad koronom i zato kaže imamo vakcine, a što nemamo porast vakcinacije, nema veze, restriktivnih mera biti neće. Predsednik kaže zaravnjujemo krivu, a niko ne primećuje. I šta dalje? Hoće li od sutra ugledne sede glave ponovo u jutarnje programe da pričaju o opstrukciji? Jelena Kikić. Iza zatvorenih vrata, na kraju dugačkog hodnika, razmatraju se mere od kojih zavise životi. Posle skoro mesec dana od prethodnog susreta i sat vremena razmatranja, medicinski deo odlazi na svoju stranu, prepuštajući političkom da saopšti ono što nije prihvatio. Medicinski deo kriznog štaba je zahtevao da uvedemo najmanje 10 dana mere zabrane javnog okupljanja iznad 5 osoba, skraćenje radnog vremena do 17 časova za sve delatnosti osim esencijalnih u vezi hrane, goriva, lekova, uslužnih, medicinskih i zanatskih delatnosti. I ukoliko to rezultira u smanjenju broja zaraženih, onda da se pristupi korišćenju COVID propusnice. Tako da smo odlučili uz to da bude jasno šta je tražio medicinski deo kriznog štaba, da nastavimo ovako kao što smo počeli, dakle sa ovim postojećim merama, uz to da je neophodna vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. U suzbijanju epidemije brojevi su postali ključan parametar, ali ih izgleda ne čitaju niti razumeju svi na isti način. Na današnji dan, pre tačno godinu dana, od korone je preminulo 2 ljudi, a zaražena je bila 51 osoba. Isto toliko je preminulih samo u poslednja 24 sata, a zaraženih je preko 7000. U trenutku kada dobar deo Evrope posle restriktivnih mera i vakcinacije ukida epidemiološke mere, Srbija se bavi brojevima. Danas je drugi dan, drugo jutro, da imamo smanjenje broja. Niko to nije primetio zato što ljudi babe i žabe mešaju u našim medijima. 2 dana imamo spuštanje procenta, dakle, i u apsolutnim brojima, ali pre svega ono što je važnije, spuštanje procenta zaraženih, to će da traje još izvesno vreme. Dok se brojevi veoma polako spuštaju, a Srbija obara rekorde po broju zaraženih, nestaju životi. Među ljudima koji su danas preminuli od posledica koronavirusa je Zoran Stanković, patolog, ministar u više vlada i načelnik VMA. Nema dana da se iz neke zdravstvene ustanove ne uputi poziv da se shvati ozbiljnost situacije, poštuju mere i primi vakcina. Nažalost, moram da napomenem ono što se stalno govori iz te populacije nevakcinisanih mlađih osoba, se i generišu pacijenti koji imaju najteže kliničke slike. I to je ono što je jako loše, dođu na nogama, imaju 36 godina, telefoniraju porodici, za 2 dana su na intenzivnoj nezi, za 4 dana su na respiratoru. Pitanje je kako se završi ta priča. Srbija ni u jednom trenutku nije imala problem sa količinom vakcina, niti sa organizacijom imunizacije, a ipak je daleko od kolektivnog imuniteta. Tek nešto više od 53% je vakcinisanih. Mi vidimo da su ovi bilteni preminulih od COVID-a na dnevnom nivou veći nego što su to bili za vrijeme rata 90-ih godina. Znači, mi imamo jedan strašan problem koji moramo riješiti. Dio problema je vezan zato što ljudi još uvijek postavljaju pitanje o bolesti, a to bi trebalo da je svima očito. Drugi dio njihovih problema i bojazni je vezan zato što oni misle da je rizik od vakcine veći od rizika od bolesti. Obadvoje su mitovi i na tome treba da se radi. Politički deo kriznog štaba ipak smatra da je vakcina jedino rešenje protiv korone, iako nema rešenje kako da ubedi polovinu stanovništva da treba da primi bar 2 doze. Mi imamo odgovor i imamo rešenje. Imamo, zahvaljujući ozbiljnosti i odgovornosti države i ovog kriznog štaba. To je vakcinacija. Ako pričamo o bilo kojim drugim restriktivnim merama, ja ne verujem u vakcinaciju. Ja verujem i u pamet naših ljudi, i u odgovornost naših ljudi, i u ozbiljnost naših ljudi, i verujem u vakcinaciju. Sve to je sada do nas. Ali polovina nije vakcinisana. Pa polako se vakciniš. Ja verujem da će se ljudi vakcinisati. Verujem da će se vakcinisati da bi postigli kolektivni imunitet i da stavimo tačku na ovo.
Šta o brojevima i vremenu misli medicinski deo kriznog štaba danas nismo čuli. Uoči sastanka epidemiolozima i imunolozima s kamerom nije moglo da se priđe. Nije bilo ni izjava na kraju sastanka. Premijerka kaže da je njihova uloga u borbi protiv korone savjetodavna. Jelena Kikić, Newsmax Adria.